ljudi! Kao što vidite po naslovu videa, u ovom videu ćemo da vidimo koliko ja dobro znam saobraćajne znake. Znači, ovdje imamo 15 pitanja i onda ćemo posle pokaže rezultate. Da kliknemo da vidimo da li ja zapravo dobro znam saobraćaj ili ne. Ja mislim da dobro znam, a mi ćemo sad to da vidimo. Obavezno zaustavljanje stop. Pešačka staza, rekao bih da je ovo, pošto ovdje isti taj znak i piše pešačka zona, tako da je to. Koliko vi mislite da je ovo, razvalite like i subscribe. Naravno, ljudi. Izvinite što ovako žurim, nego zato što imam neke obaveze, pa kao, aj samo brzo da snimim video i onda da uradim te obaveze. Zabrana prometa za bicikle, ovo valjda. Deca na česti, ne znam šta je to. Ovo. Zabrana prometa u jednom smjeru. Verovatno, to jest, ako je ovo, onda je jednosmerna ulica. Ali to ja mislim to. Zabrana zaustavljanja i parkiranja. Ovo znam, pošto ispred svake garaže gdje je zabranjeno ima ovaj znak, tako da mislim da je to to. Biciklistička staza, 100% ovo, zašto je to bicikl. Obavezan smjer, ja bih rekao da je ovo, ne znam, nisam siguran, nemam pojma. Obeležen pešački prelaz, ovo zato što ovdje jedino ima pešački prelaz. Parkiralište, ovo. Pešačka zona. Čekaj. Pešačka staza. Aj, reći ćemo da ovo. Znaš što vam sad pomislim. Ustanova hitne pomoći lagano. Završetak pešačke staze. Ovoga. Divljač na česti. To je verovatno neka životinja iskače na ulicu. Verovatno to znači. Pošto ne znam hrvatski jer ja nisam iz Hrvatske. Već smo završili. Kad pre? Ja sam malo plašen da kliknem ovo. Ali ajde. 14 od 15. Će da mi piše šta mi nije tačno ili neće. Ladno ne piše. Jedan je C. Čekaj. C, B, D. A, C, A. A, C. Hehe. A, C, A. Ok. Čekajte. D, C, D. A, C, A. Kako 14 od 15? Šta mi nije tačno? Šta mi nije tačno? Ljudi, šta mi nije tačno ovdje? Ja mislim da ovaj sajt s ovim kvizovima laže, ali dalje nisam siguran. Mislim da laže. Zato što gledao sam posle. 1, 2, o bože. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja sam mislio da su mi ovo samo tačno jedno gore. Što mi piše onda ovdje 14 od 15? Dobro ljudi, ovo uopšte ne kapiram. Zato to je bilo sve od ovog klipa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, razvalite like i subscribe i čao!